Ovo je izuzetno od velikog značaja. Evo, kao što i sami vidite, deca tek koliko dolaze u danu, oko 50-a, kad je slobodan dan, kad ne ide u školu, oko 150, nema mesto ni za svi. Izuzetno od velikog je značaja, veliki korak je napravljen, hvala i Radici koja je sada naša koordinatorka u opštini u Pirotu. Evo, počeli su javni radovi koji će da održavaju i nadam se da treba ovako što više da se družimo, da budemo zajednički što jači i bit će dobro za našu romsku populaciju od velike koristi. Javni radovi, eto, upravo se čisti groblje, čiste se ulice, počinju još jedna grupa od ponedeljka da rade od prvog, to jest, tako da će, nadam se da bude izuzetno od velikog značaja i čiste ulice i dobro i groblje će da se održava. Ima još nešto projekat, ali to ćemo nekad kasnije da kažemo, da će da se i proširi groblje romsko, pošto nema više mesta i tako. Od velikog je značaja ovo što su uradili, nadam se da će još takvi vrtići, da kažemo, biti u romskom nastavu u Jasenici.